Ναι! Δεν με σε κούδω! Πώς το σταδίζω, νέκα! Πώς το σταδίζω, νέκα! Μάρκο, πολλάνε! Ζακλώβε, για βότα! Για πέφτει, μπόκα! Ovo je plan, jesu 7 odmah, druže. To ti kažem, brat. Znaš koliko Nikolić, ako ga stavim 680, znaš koliko mogu dati za njega? 592. Sva znam. Ili jebeno majku se. Smrda jedan pohlepni. Čekaj, 592 plus 40... To je 10, možda bi mogao, aj sad ćemo uzeti. Neće prodavati to. E, prodao ga, kako sam rekao, tako sam ga i prodao. Nem 10 eura, put habu. Ravno 10. 10.14. A gdje sam kalaš 10.15? Daj, sklonimo 10. Evo ga, bravo, fiu, 10 ravno 10. O neka, polako bo. Evo, 10.14. Nema veze. Kako ti imaš? 10.14. Pa evo, taman, druže, gledaj, 3 kalaša 10.14. Moram imat stiker. Branko, ovaj ima 4 plava stikera ovaj. Čekaj, koji po redu? Drugi je Luminosity Gaming, ba. Neki prada, neki ima Orlana. Buy now. To, sire! Jesu zao staj... Tačno, nemam više para na Steve, nula. Dobar si. Jesu zao staj ima Luminosity Gaming. Jesam. Ne, teror smo, Branko. Nema veze, ne dam. Jebote. Znamen. Oćeš li se? Ja sam upao 15 pobjena, 15 pari. Ali slušao se. Užao se slažava, plavao. Ne znam, meni je lepši redline bio, ali nije ni ovaj loš. First kill! Moram napravit first kill, balanelo. Ja volio da imam Jaguar ili onaj... Ne znam. First kill mora bit moćan. Kill im rekao. Nije, ne, pion deserve, tako što. Disarray, tako da. Point disarray. Point disarray. Dobar imam, meni se sviđa. Jump shot! Čiji su ovo sticker, mačni ovo, šta je ovo? Luminosity. Dobra, nisam napravio kill na warm upu. Good luck, Efon. Još nam nije promijenilo ni ovo što piše tim. Mada mislim da to nisam ne promijenio. I sve je u zanur, isti si kapir, i što te više vole... O, ma jabo, Marko! Biži! Brate, bježi, ideš u meni, Bože. Pa ja sam speed! Brate, bježi, brate, spod nismo. Ajajaj. Uno heaven. Sve ti himaje, pazi ja sve. Reci mi kad počne runda. Ja gledam venci. Ali neko uzmi boom. Evo ga, kvad, bro. To je sve zbog slike, Nikolaš.
Baca moj. Moća moja. Ajmo, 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 ajmo. Sviki. Nije to ovaj. Hoće li ko ovaj Mac 10? A ovaj noći ga i Goran. Neće. A što baš je bomba? Loki ima li, Loki nam je malo nervozan. I ovo je prvi kill, one tap, sine, može. I approve my skill. Frontside misty. Kako je to slika, Niko? Slika je bombastik, ali fantastik. Nije se izdeš niti šta se rekao, ću utmanim. Dobro, nije to. Koji ti kura spao? Šta je? Ja sam nervozan, šta ti je? Mi smo čisto opušteni. Quad box Marko 1. Oj oj oj, jedan quad, jedan main. Forklift dense. Jedan ti je forklift. Ovdje je glupo što ne možeš da probiš vrata. To što je na nulu paš. Ja. Raspadni se. A mogu ja prije da se raspadni se. Na nulu kojiš se PVC. Ovo je pravi metal. Tako je, hajdemo da, ajmo B, ja ću prvi, ja ću prvi. Ja da mi, ja da mi. Da na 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 na. Najim! Tako bro. Oj. Ovo je zekane. Thank you.
A very good. Duvaš ti, a? Ba sve redo, druže, sa stigre. Šta ti ponude? Aj boost, aj boost, aj boost, aj boost. Jedan onaj kut... Vidim se ispod tebi. Jedan ti dolazi sa... Flashom tam, vidim se, flashom, flash. Kod mrtav. Afka, ajde, koji ga, koji ga. A G, je lafka. Trebao si ga lame, jesi ga lame, makio? Jesam. Čuva sam. Nek pati. Ja sam sama, sama u samoći, samoća je sama. Kak kretin. Oooo, sakane. Flash mid. Koji flash si ne? Gdje sam? Oj, jumpe. Jedan squid. Nije unutra, nego desno. O, pa jedan je lijevo. Ja, ovaj dinje su kalaška, dovi majke, ne da me podsjeti na onaj Fire Serpent. A, zbog tog stikera. Tog stikera, druži, tačno stoji boje jednako. Very good ins, opa, slučajno. Otav to. Daj. Otav to. Ja sam smrad, ne dam. Ej, imaju bota. Da, sjajno. Da, sjajno. Gleda sam flash. Bam, bum. E, ste planirali bombu da ponesemo mi, a? Ako se joj bile kutije. Bež malo, dijem se. Tu je jedan, pravo. Ne. Jo, enega, sajt ja, jedan sajt. Samo da dobro. Jedan sajt, da. Zadnji sajt. Ovo je game je to bed. Rođa. Easy! I. Jedan kill. Nikolo spazat ne dođe vents. Ećemo ga gore! Minus 33. Very good shot. Jolly good shot, my boy. Jolly good shot, my boy. Marko! I fear no man. Neće. Ja. Mora samo city. Ojej. Thank you. Ja, mid jebote, da. To je dvojica mid. Jedan white...
Tu ne, ti baci smo. Šta je on? Ja sam bacio dva flasha. Mi brate. What the fuck, šta je on? Jedan kar. Nije kar, nije kar, ipak nije. Još brate. Minus 54. Ticket boot. Dolazite se na highway-a. Nama kažeš nešto. A druže, ja vam skinem. Minus 50. Skinemo ja, ga na ovdje. Nije vremena, sve jedno. Desno. Hoja, zekane! Very easy quad, goodbye. Sabula master. E, time out. Nasi sam uzeo, time out. Pa bote, evo gotovo ljudi, ovo su random. E, ovo su random. Ljubi druže, geba, nemo smo ih ono... I nema ti zašao. Tebe majke. I nema ti zašao. Znači se random, ali će? Hoće. En, sad će dva bota, imaju tri bota. Sad će još neko kiko. Sad će surrenderovat, en. Sad će njega kiko, ti ovaj će igrat sam, surrenderovat će se me. Ovo ti igrima je sranja, već. Sad ga hvan digla, aj kupte digla, idemo na botove sa hvan diglovima. Ta ćemo ove... Eto tvoj profesionalni digla. Ej, ne, pro Marko, samo ono razpustio. Ja sam prvi leg. One dig! One dig! Druže, si ima skinem nešto bolje. To je rezolucija, jebote, da. Brick. 80. Walkley! Main! A? 10. Ja to bar ubio. Ubio me! 1280 sa 1024. A to već ima normalno. Tu staviš prvo na 4-3 gore, ono, pošto je tep 69, to pošto staviš 4-3, onda što daš ono. Ajde sad ću ja, čekaj. Na to ja igram. Pa ti si budal. 1280 sa 1024. A, kopira profesionalce, balan. Hoćeš li učitat više isto da je učitava 4K rezoluciju, bog te. No neće vam ono ovaj moj ubo. Koga je ubo? Joj, rezolucija je ljebe. Nisam ništa kupio, nijem ništa. Rezolucija, hvatiš se. Paklene ulice. Paklene rezolucija. Ne možeš ovako igra, balad. Jaj, jaj. Ne znaš šta ovdje pucat. Oho, glupe rezolucije, bug. Rezolucija hoće, ali... Aplaud.
Oj, tuk, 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 najde tuk, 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 najde surenda. Neka ga, neka ga, nek pičim malo da se življa ovdje. Eto vam kalaš, eto vam još jedan kalaš, eto vam još jedan kalaš. Gdje se digaš na ove zbogu? Ne, neću to očeo. Kada se digaš na ove zbogu? A, den se, dud. Još šta će mene očeo ga stavi najveći u svoju. Ja sam se vam zekane! Joj, Branko, šta radimo jebote? A druže, ja i ti Terminator, jej. Oja zekane, moj. Capi me, slobodno. Ne ljutim se, udri. Joj, Goran, kad tražim da me, ne, da me pogodi, on neće. Hahahaha. Ladno, frajer ima sa bomb. A da. Ako ga... Ako ga hvan digujem. Ho, ho! Nije za nije huna digo. Ko ti je budalo? To hoćeš moj profesionalni. Hoće ček. Moj profesionalni Diego. No more talking, now smoke! No more talking, now we smoke! Je li ko čuo kad je Goran bacio? Goran je rekao no more talking, now we fight. A prije što je rekao now we fight, rekao je smoke. Ok, no more talking, now we smoke! Smoke weed every day. Ja sam skinuo na glavnog tamo. A glavni će uzeti bota, brate. Shoot across the sky! Branko! Boca moj! Boca moj! Moš go? Ja minus 90 tu lijevo, Marko. Iza! Tu je jedan leo, a ima još negdje leo. Oj lebe, pobedi pred treću rundu. Gledaj se, gled mene i killova, bog te. A gdje su za ovdje sam farmoje killove, smrad? Sam farmoješ killove, druže, 23 kille ja 8, ja sam diglom igram. Nije, tamo sam jedan, brate, protivo sam jedan nekog frera koji igrao sa mnom, htio game samo s divljom igrao, ništa nije drugo htio kupovati. A druže, s kontajem igramo 1, 5 na 1. Frera igra sam, bro, 4 bota ima u timu. Si down! Oh, kako možeš igrat sa tim? Uuu, 9 killova, sine. Napredujem. Dijem se, ostav se toga što i... A, digl, možeš ajde. Digel! Svaki put naleti na mene, onaj... A druže me žao, frajer. Surrender. A ne ide surrender. Abo mi. Još bolje, više i tebe za nas. E, sad ide teška artiljerija. Ma, vidimo.
Što nisi rekao ja to da kupim? Ajde, gdje ste botovi, vi treba traša to nije ovaj. Ono došao je B, braca. Odošao je B, djelo. Ovog, pusti ga desu, pusti ga desu. Čije, čije, gdje je, gdje boj da sesu, čije? Gdje se kod toga iza tebi, mid? Evo ga, kod kara, Nikolč. Ja ga bitujem, ja ga bitujem. Smrdo jedan. Team of Nikolč izme 6. Nikolč, moš gubit? Pa nemo ti pobjed lik, nemate def free, gotovo. Ćao. Ja Nikolč, kakav si ti dud? Pa druže, šta radiš više oš gubit? Druž, koji si ti šupio? Jeste, Nikolč protiv botova napravi, ti izdahaj, bole. Ne konta, brođe, i ti smer Nikolč ukro jednom ejte, ti šta rekao? Nikolč igraš stare na botove, ti se ljutiš da ti ukro ejte. Idi posle gejma, napravi jedan, molim. Ti šutimere, ti se ljutiš tako. Stare, na botovi igraš. Uvijek u trežbu ovdje pade na minuti. Brate, mislim, prvo izgubili smo rundu zato što puštamo tebe i deisuješ. Mislim, ajde, easy game, ajde, okej. Ali druže, ubij barem. Braca moj. Niko, žal se napalio. Deset. Evo, pal bi se u novu glavu, sad vidim koliko će mi skinit. Kad izađemo iz spona. Kad izađemo iz spona, pal bi se u novu glavu, da vidim koliko će mi skinit. Skin će ti 10. Da vidim. 19. Čekaj da izađem iz spona da ne dobiješ ban. E. Opić. Budalo. E, ripor, dins. Skinuo mi, Evo ga ovaj, skiki. Ujaj, zekaj. Ha? Samo pusti lika na safe. Aj. Aj, aj, imao svi nožem na njeg, aj, aj, svi dobro. Alo, ubijajte botove, prvo poubijajte botove, alo. Ako vidite, ako vidiš da te gleda ko retardiran, onda je bot. Ako vidiš da gleda kroz tebe. Čekaj, to je bot, stan, polak, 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 gledaj koji je bot, koji nije. Ajmo da se odšli vamo, B, alo. Eh, aj sad. Ide, aj sad bacit, idem u nože na nje, ajmo. Ne znam gdje je frajer. Pa ne znam troj. Troži ga. Nije bi. Evo ga, evo ga. Ajmo. Klao gdje nas frajer. Pa druže, daj vrate, frajer se muči. Aj pusti ga sad, ejsuje. A ko mene pusti? Možeš ga pusti da je sve. Ajde kick, ajde kick. Ajde kick. Ajde kick. Ajde ubijte gora na čas. A ne može onda neći frajer i sve. Ne! Dobio se cooldown! Pa što stade iza njega, Marko Bolan? Zaklo me jebotan. Jebem ti boga. Jesi ti dobio? Da.
dobio sam tu novu. Ovo je... Pa nisam dobio ništa. Jebote, Bog je to. Ne mogu igra global sa napola svata, pa Marko što stane iza njega? Za koga je buton? Daj, ja bem Boga. Pa druže, poslednja runda, pa ništa sam radio pola svata sad. Ovo fil 10, ako ovo fil 10 ja kucidam. Ej, ubit ću se majke. E, dođa vla sad. Jebom Bog. Moj život. Moj bož sačuvaj. Znači video ikad.